Šta? Moram i danas da učim srpski. A ne mogu stvarno. Moramo. Okej. Ćao, ti gledaš Sovicu bez puškica, a u današnjoj lekciji radimo negaciju glagola, prideva, priloga i imenica. Znam da se svi radujemo zbog toga. Sad ovako. Negacija glagola možemo zapravo da je podelimo na one glagole gde se rečica ne odvaja. Recimo ne čitam, ne radim, ne učim. I u svim tim slučajevima odvajamo rečicu ne, bez obzira na to kako ćemo akcentovati. A kada imamo pomoćne glagole, tu ćemo spojiti. I to kada imamo negaciju pomoćnih glagola. Pa recimo negacija glagola jesam biti glasi ja nisam, ti nisi, on nije i tako dalje. I u tom slučaju spajamo rečicu ne sa glagolom. Takođe, kada imamo negaciju glagola hteti, ja neću, ti nećeš, on neće i tako dalje. I u tom slučaju spajamo rečicu ne sa glagolom. Kada imamo negaciju glagola imati, ja nemam, ti nemaš, on nema, opet spajamo rečicu ne sa glagolom. Ili kada imamo recimo imperativ, nemoj, nemojte, nemojmo, mada to nećemo često koristiti, ali svakako i u tom slučaju spajamo rečicu ne sa glagolom. U svim ostalim slučajevima ćemo rečicu ne odvojiti od glagola. Takođe, ne zaboravi da odvajaš rečicu ne od aorista glagola biti. Na primer, ne bih mogao da dođem sutra. Dakle, tu ćemo rečicu ne odvojiti. Ili ne bi trebalo da danas pada kiša. Ili reci mi da li bi ili ne bi držao čas u sredu. Dakle, tu ćemo takođe rečicu ne odvojiti od glagola i u svakom drugom slučaju. Što se tiče negacije prideva, rečicu ne obavezno spajamo sa pridevom. Pa recimo, nepristojan dečak. Kakav je dečak? Nepristojan. Tu ćemo spojiti rečicu ne sa pridevom. Ili kakvo ponašanje? Nepristojno ponašanje. Ili kakvo je štivo, nesavladivo štivo. Ili nemirno dete, neprospavana noć. Sve su to pridevi koje ćemo spojiti, dakle negaciju ćemo spojiti rečicu ne sa ovim pridevima. Šta treba da razlikuješ? Obavezno. Na primjer, subotom ne radimo, ne radimo. Iako ćemo akcentovati ne radimo, to se odvaja. Akcentuje se kao da je spojeno, ali se razdvaja u pisanju. Ali subota je neradan dan, tu ćemo spojiti, zato što je ovo neradan pridev. Negacija priloga se takođe piše sastavljeno. Nerado dolazi na treninge. Nerado, kako? I to ćemo takođe spojiti. Negaciju imenica takođe, rečicu ne takođe spajamo sa imenicom. Neznanje, piše se spojeno, neznanje, dovodi do nesigurnosti u sebe. Nesigurnost je takođe imenica i to nesigurnost je takođe zapravo imenica i to ćemo spojiti. Nadam se da vam je ova lekcija bila korisna i da ste napokon naučili kako pišete negaciju. Vidimo se u nekom sledećem videu. Vi kliknite na subscribe ako želite i uradite kviz, obavezno da proverite svoje znanje. Pozdrav!